ja ću ti ispričam to, pričam ono, tu priču stalno, kad su mi moji uzimali prvi ono PC, znaš, i sad došao lik da nam instalira sve programe i to sve, i zadaje ga, brat, ono, ko u filmu, znaš, on nestaje, razumeš, i priča, nestaje 3000 nekih kompjuteraških izraza na engleskom, i sa Čala ja, ono, pokušavamo da ga pratimo, razumeš, i kažem mu Čala moj, daj, brate, nešto na srpskom da te razumem, a on samo cepa i ne prestaje i samo kaže, brate, na srpskom pričam kad pečem rakiju.